Ćao! Dobrodošli na moj kanal. Danas sam ugostila na svom kanalu Sofiju, ona mene u svom studiju i kao što vidite sredila me. Ja se nikad sama ovako ne mogu da postignem da se našminkam, međutim danas sam naučila i pokupila par trikova. Od sada ćete gledati svaki dan ovako u svakom videu o ovom full izdanju. Ako ne, naučit ću se. Moram sad od učiteljica, mi je zadala domaći zadatak, tako da ovaj ko nije na kanalu možete vidjeti šta je to tačno radila. Šminkale smo moje plave oči i spuštene kapke. Tu sam imala nekih problema kako, šta i Sofija je savršeno odradila i dala je mnogo dobre savete, tako da ko nije na kanalu možete to pogledati. A sada u ovom videu ćemo odgovoriti na neka pitanja. Jer prosto, Sofija je stvarno, meni je bilo iznenađenje, iskreno, koliko je ona otvorena, koliko voli i da se zeza, šaljiva je i nekako vam prenese pozitivne energije. Kako bi rekao? Nije, pa dobro, znaš šta, neću sada kažem da si ti uvidimo, ono, to tamo smorka kažu da. Dobijam često takve komentare, da, pa znači. Sada je bilo, ali mi smo se toliko raspričala na jednoj kafi, ja sam se toliko oduševila. Pa da, obe smo malo uvidimo onako smirenije, slaboženije, što je ovo sasvim i logično. Ovako kad se vidimo... Zato što se priča o nekoj temi i mi se držimo, znaš, teme vide... Da, gledamo da ne odlutamo puno sa strane. Da, da ne ide široko. Tako da ćemo sad odgovoriti, ja sam vam postavila na Instastoriju da nas pitate što želite i izdvojila smo neka pitanja. Tako da ćemo krenuti. Da, ja sam samo bacila pogleda pitanja, ali sam ih zaboravila već. Tako da će biti onako svi iz prve ruke odgovori, ono, nepripremljeni. E, ovako. Tu ima kao neka tri segmenta. Hoćeš redom ili kako si pripremila, da? Dobro, prvo pitanje je kako ste se upoznale? Upoznali smo se ovako lično, jesmo na nekim eventima smo se videli upre, ali ajde kao zvanično, ono baš da smo sele i da smo se lepo videli i ispričale je bilo na kafi, ja sam bila 8-9 mjesec trudnoće, znači tamo pola godine. Da, i tad smo se dogovarali o tvoje animacije. Jeste, da. Šta i kako, pošto sam... Za intro, da. Ja to nisam rekla u mom videu. Ali uvijek ja svuda potpišem, stojim jednako potpisam i to, ali vidiš da borila sam, dodat ćemo. Da, pričale smo o intru i onda smo se tu i raspričala onako naširoko i... Mislim da smo o tome dogovorili smo se za 5 minuta, a posle smo narednih 2 sata smo pričale o svemu i svačemu, o životne teme. I stvarno, Sofija, iako sam ja starija, ja imam 29 godina, Sofija je... Ja 24, da, eto, ako nekoga... Sagovornik savršen, znači baš je onako što kažu lik. Hvala ti. Pravi lik. Hvala ti. Sljedeći, na koji način sebe motivišete na rad kad vam manjka energije i kreativnosti? To se dešava često meni, ja imam periodi u godini kada nestanem sa YouTube-a i to mi nije dobro, ali jednostavno istrošim se i ja nađem neke ideje i svašta nešto i zapišem, ali ja jednostavno ne mogu se natjerati, nema volje i energije da ostvarim tu kreativnost i da prenesem. Tako da... Razumem te, isto imam ja te neke kao blokade nekada, evo trenutno sam ono... Sad dok ovo snimamo, ja nisam evo 2 nedelje izbacila nikakav video na YouTube, što nekima možda ništa, što nekima možda puno, meni ono već me ono hvata nervoza kao... Znaš šta, bitno je da se zažalimo. Bitno je da se zažalimo. Ne mogu da nađem vremena, to me sada živcira. I trudim se i hoću, ali onda me opet sprečavaju razne druge obaveze i posao i privatno. I onda se nerviram i onda tako to tjenira u meni, onda kad sednem, onda ne mogu dovoljno da se opustim, zato što sam bila zgrčena i nervozna i razmišljam što pre da ga izbacim, meni se to dešava. To je generalno problem kad radite od kuće, zato što grize savest. A ne možete, morate da nađete vremena i da se odmorate, ne možete raditi 24/7, iako to radimo, nije dobro. A kako se motivišemo da, kako se motivišemo? Valjda ta griža savesti nas gura. Griža savesti, tako ja malo kad odmorim i to, onda mi uhvati želja i onda stvarno vrati mi se ljubav. Stvarno velika ljubav je u pitanju. Ko ovo ne voli, ne može raditi. Možda će moći da radi godinu dana, posle toga će da bati da kaže... I neće se vratiti posle pauze, ako ne voli neku veću pauzu, ne vrati. To je ukratko, da. Ima li zaista kolegijalnosti na YouTube-u? Vidite da ima. Ima, iako možda mnogima od vas deluje kao da nema,
Ne kažem da uvek ima. Znači ima tu raznih stvari, naravno kao u svakom poslu, tako je i u ovom poslu. A onda uvek naletite i na kolege koji su stvarno likovi i koji su dobri ljudi i s kojima možete normalno da komunicirate i ne gledamo se mi međusobno kao brojke. To je nešto što mnogi od vas misle, ne konkretno vi, nego generalno gledaoci YouTube-a. Mnogi misle da se svi gledamo međusobno kroz neke lične koristi i nešto što uopšte nije razlog i nije stvar, jer tako ne bi ta prijateljstva opstajala, ni par meseci, a kamoli. I sad, vi ne viđate mnogo, ne radimo mi generalno među sobom neke kolaboracije često, da. Jer svako ide u svom nekom smjeru, ponekad se sretnemo, nađemo da radimo, da snimimo zajedno, ali uglavnom je to ono, svako gura svoje, ovako se viđamo, ali nismo tu, ne viđamo se da bi se slikali, da bi vi to videli, nego privatno je privatno, poslovno je poslovno. I opet nismo u jednoj istoj firmi, u jednoj zgradi gde svi dolazimo i da se stalno viđamo, pa sad da tu ima nekih razmirica, tamo imamo. Ne, gledamo jedni drugi vide, podržavamo se i stvarno kad se vidimo na nekim lepim događajima. Onda se ispričamo i uživamo i zato to nam je super, eto ti eventi su nešto što gde se mi zapravo i viđamo češće, jer ovako ne možemo pronaći i izdvojiti dovoljno vremena i onda su nam ti eventi kao dobar izgovor, eto da se vidimo i posle toga još dodatno sedemo na kafu pa zagledamo po par sati. Tako da ima kolegijalnosti i to je to. Sljedeće pitanje je povezano. Da li postoji nešto što vas nervira na YouTube sceni? Pa mene nerviraju ta lažna neka prijateljstva. Nema ih mnogo, ali ima ih i to se lako i uoči. Ne pričam sad ni o kome konkretno, nego prosto to se dešava i to je normalno, nažalost. Ali mene to recimo to nervira. Mene nervira... Nije konkretno vezano za YouTube, ali i ono iz Instagrama i sve to prozivke. Kada neko proziva druge ljude koji radi isti posao kao on, pritom, znači, ukoliko znate da nikada toj osobi tako nešto nećete reći u lice, nemojte to raditi. Meni je to toliko ružno kada vidim. Apsolutno. Znači, za bilo koga da kažu, možda i za osobu koju ja... Lično mi ne prija da gledam njene vide, meni se ne dopada kad vidim da neko nekog proziva. Da. Znači baš mi je onako... Ne, znači ako imaš neko mišljenje i možda ne deliš mišljenje kao i većina ili deliš, sve jedno. Nemojte, znači ako vam se neko ne dopada, nemojte ga gledati, nemojte širiti negativnost, nemojte prozivati. To su neke najgore stvari po meni. Pritom mene tu najviše nervira što te osobe se vode iskrenošću. Nije to iskrenost, mislim ja. To je sva lažna iskrenost. Da, tako da, kao vidi, ja sam iskrena sad i ne. Da, kao ja sam kao iskreno, pa sad te ono isproziva maksimalno. Ne, to nije iskreno, to je bezobrazno i jako ružno i nevaspitano pre svega. Tako da, mene samo zanima, ali to se uglavnom dešava kod mlađih ljudi. Ima i kod starijih, ali ređe. Desi se, pa to onako baš ono... Ali kod mlađih ima je sad, ja to sad možda vodim se tim možda nedovoljnog vaspitanja i toga nažalost ima, jer možda ne... Ali povoljivi su i onda. Da, ali opet mislim da trebate razmišljati svojom glavom, znači ovo moram da pomenem, nije baš nešto vezano za to, ali svi kažu pa kao ti snimaš, stavljaš javno videe, pa kao imam pravo da javno da kažem ja šta mislim o tebi. Bilo ko ko stavi sliku na internet imao 5 pratilaca ili 500.000 pratilaca ili 5 miliona, svi mi stavljamo sliku na internet. Samim tim i ta osoba koja ima 5 pratilaca recimo, ako je stavila sliku na internet i ona je onda podložna, što bi vi rekli, što bi mnogi rekli, tom, da kažem, napadu, kao postavila si kao na internet, očekuj da će neko da te proziva. To je meni ružno u svakom pogledu, tako da nemojte to raditi ako ne želite vama to sutra neko da radi. Eto, prelazimo sada na neke pozitivne i na lepe stvari, nećemo više o negativu. Koji tip videa volite da gledate na YouTube-u? Ja imam periode. Imam i ja periode, ali ja mislim to što snimam to volim i da gledam. Ja ne volim da gledam puno favorite, zato ih i ne snimam, recimo. Snimam ih jednom u par meseci, ja to čisto, zato što znam da ljudi to vole da gledaju. Ja ne volim, meni je to dosadno i ja volim da gledam šminku, volim da gledam kreativno kad se nešto stvara. Pogledam ponekad i DIY, zato što mi je to isto interesantno kako nešto neko pravi. Ali eto, to su neke stvari koje vam da gledam. Ja trenutno gledam dizajn interijera, opsednuta sa time, zato što mi treba da pravimo novi razmeštaj, onda skupljam inspiraciju, ideje, znači mogu da gledam celo večer takve videe.
Tako da mi je, to mi je trenutno, a generalno volim sve i svašta gledam. I od šminke, uradi sam vide i svašta nešto. Da, pa eto, da, sve zavisi od toga. Ne samo to, volim da gledam i putopise, volim da gledam i neke naučne, bukvalno svašta, znači ono što kažu, uđem u jedan video i onda ko zna gde završiš. Završiš na prvo neku desetu strani, jeste, da. Kako da za početak najlakše naučim da nacrtam, da crtam eyeliner? Ja nisam još uvijek snimala video na tu temu i sad ću vam reći zašto nisam snimala video na tu temu, zato što ja sam već to ovako zagledala i onda kamera nikada može da uhvati taj kadar dok ja stavljam eyeliner. Tako da, ne znam što bih vam rekla, najbolje je da nađete neku osobu, to je najlakši način, da vam objašnjam ja sad jer svako oko je drugačije, nađete neku osobu na YouTube-u ko šminka sebe, da ima najpribližniji oblik očiju vama. I onda pogledajte kod te osobe kako izlači. Znači, ne mora biti konkretno video za eyeliner, već može biti prosto neki make-up tutorial, pa ćete vidjeti vjerojatno i proces kako, bar koji oblik najbolje stoji i onda po tome izlačite. E sad, to je ono, da kažem, brzinska najbolja varijanta koju svako može kod kuće. Znači, samo pronađite osobu sa približnim oblikom oka. A sad već dalje, za malo neke komplikovanije i malo detaljnije stvari, to je teško objasniti ovako jedan... To bi mogli ovako jedan na jedan, kao što sam ja za tebi sad objasnila u videu, ali svako ima drugačije oko i svakome se drugačije izlači liner, to je jako široko pitanje. Tako da, eto, ovo što sam malo pre preporučila, to je najbolje. Znači, moja stolica toliko škripi, izvinjavam se. Ja kao neko ko nije, naravno, profesionalni šminker, mogu da kažem samo da je meni bilo najlakše sa onim koji je u teglici i sa četkicom. Sa gelom, da. L'Oreal sam uzela i valjda zato što mi ta četkica nekako mnogo je lijep oblik i onda lako mogu izvučati. A onda sam prešla na onaj kao marker i sad sam... Ja najviše volim sa tečnim. Znači, to je meni najlakše, najprecižnije. Meni je najveći strah bio onih koji imaju četkicu koja je tanka, a ovako dugačka. Meni je strah. A ja sam tako baš. Zato što imaš preciznu ruku, imaš... Navikla sam na to. To mi se najviše najlakše. Mi je pogotovo u sebi, jer onda sam sigurno će biti precizna linija, jer ja ga to izvučem i onda je gotovo. A sa gelom, da, jer ja volim te oštre stvari. A sa gelom onda dok ja to poravnam, mi bude kako ja volim, onda to traje i traje. To jest. Koji Carmen vam je trenutni favorit? Nisam razmislila o tome. Nisam ni ja. Strip Search Too Faced, to mi je bio omiljeni letnji ruž. Ja na dnevnom nivou, mnogo sam zavolila, ne znam da li si ih isprobala, Carmine od Golden Rose-a, ali ne one klasične, da, mat, oni imaju one mat, velvet mat, mislim se tako zovu, ne mogu sad da se setim imena, ali imaju one nove koje su izbacile, koje imaju kao čep u rose gold boji. I formula im je mnogo dobra, zato što nije ona mat koja stegne, već imaju onako... Kao demi mat. Tako nešto, da, hidrira i mnogo je lepo za dnevne varijante i mnogo se lepo ponašaju na usnama i imaju mnogo lepe nijance. Oni su mi trenutno, mada ono, imamo Carmina puno pa... Da, mislim, malo pre kad smo gledali šta ćemo staviti na tom fioku, ono, more, pa rekao, nemam pojma šta ću da stavim, ali dobro, eto, zbog posla moram. Koji puder najčešće koristite? To smo pričale. Evo, baš smo pričale da o tome kad je došla, kad mi je došla draga kolezinica. Ja to tako kolezinica. Slađe mi je nekako. Sad sam opet uzela Bourjois Healthy Mix posle godinu, više, dvije godine možda čak ga nisam koristila. I setila sam se koliko ga volim i zašto ga toliko volim, tako da evo sad mi kreće opet njegovo vrijeme. Da. Suda koža pa automatski mi više prija. Ja koristim, ja sam bila, ako koristiš Healthy Mix, stalno, ja sam dosta na njemu i stalno ga koristim. Znaš, ja volim ipak da isprobavam nešto novo, međutim, stalno njega, da. I ukoliko imate masnu kožu, recimo to mi je leti favorit, pogotovo za neke dugotrajne prilike. Znači, dobro je i za... Drugi jedan dobro, i meni za leto. Ali ga više matiram. Ali ukoliko želite dugotrajno, vodootporno, odlična pokrivna moć, da ne mrda ceo dan, celu noć, MAC-ov Nourishing Waterproof. Dobro, imali smo malih tehničkih problema, ali nastavljamo. Da li bi ikad uradila neku estetsku operaciju na sebi? Jedina operacija koju želela da uradim ne može da se uradi, to je operacija stopala. Ne, to je jedina operacija koju bi ja
znači, bez razmišljanja uradila, ne pričam o onome skraćivanju prstiju i ostalo, to mi je odvratno, nego kad bi mogao ovako nekom magičnim štopićem ovako da mahne, da lupi i da se meni stopalo smanji za 3 broja. Ja, zbog broja, da. Još ja razmišljam zašto. Zbog broja, samo ja. Zato, toliko ludim. Ja imam toliko sreće, znam da si se žalila na Instastoriju i ja sam pomislila koliko sam ja zahvalna, zašto sam ja čak i više od tebe, ja sam 1,84 m. Ali nosim broj 39-40, znači ne znam kojim čudom, ali tako sam zahvalna, zlušte problem, znam. Imala sam drugaricu isto ko nosi broj 42, to je znači, strašno. I toliko, znači svaki put ono probam, kao, prvo molim moga da imaju 41, ako imaju 41, uvek mi je malo. Znači, manji kalup i onda poludim i hoću da odem u prodavnicu, da mogu da kupim cipele, da ne razmišljam da li imaju moj broj ili ne. To mi je želja. Da. Eto, to je operacija i možda posle ne znam ja koliko dece, ako ih bude još, grudi bih možda. Eto, to je ono što bih u nekom trenutku možda želela, možda i ne. Ne znam, nisam puno što razmišljala o tome. Mislim, razmišljala sam, ali nisam ono kao konkretno, aha, je sad radim, pa ću još sad da razmišljam, ali eto, to mi je tako u glavi, mi se vrti poslednjih par godina. Ja ne volim da kažem nikad ne reci nikad, ali ja sam izričiti protivnik što se tiče mene, mislim, ostala osoba... Ne, to je ono, svako ima svoje svoje telo, svoje, znači ima pravo da radi što želi. Da. Apsolutno. Ja nož i to da idem nikako... Te mene plaši. zato i... Da. I znam da su devojke neki zaluđene, ja to zovem hollywoodski nos, i kada nemaju prevelikih problema, oni idu na operaciju, ja sježim od takvih stvari zato što se tu nos lomi i svašta se radi. Znate, kad imate probleme, okej, ali ja u svojoj koži ne bih išla, pogotovo imala sam nekih zdravstvenih problema i ležala sam u bolnici i da ja ležim zbog nečeg, zbog, da popravljam nešto. Zbog nečega što ne mora, ja isto da. I to mene i zadržava, da kažem, ono, ali, cijele te priče. Ima devojaka koja je stvarno, A mislim se postoje i zavisnik od toga. To pa jako lako može, kao i ti to važa, piercinga, mislim da lako može da se postane zavisnik od plastičnih operacija, mislim, toga imate primjera koliko hoćete. Dobro. Sad ovo pitanje. Za Sofiju, da li osjećaš neku promjenu nakon nošenja proteze? Za Milicu, da li bi stavila protezu? Ajde. Da, i stavit ću je, zato što imam problema sa zagrižem, jer sam imala problema sa umnjakom i ne sviđa mi se kako to izgleda, sad ono, malo se kosi sa onim estetskim operacijama, ali ovo nema veze uopšte. Apsolutno, to nije to. Nego sa zdravljem. Ovo je prvenstveno i zdravlje, da. Da, i htjela bih da napomenem, pošto često devojke pišu ispod videa zašto ne staviš protezu i to, okej, za mene je to okej da mi pišete, ali nemojte tako nekome drugome govoriti, zato što prvo to nisu jeftine stvari. Neko možda ne može da priušti, tako da nije to kao samo, idi i stavi. Da, da. S druge strane, meni su tako govorili, kad ćeš više da izbeliš te zube. Pa valjda meni najviše smetaju moji zubi, ne može vama da smeta nešto više nego meni. Mislim, ja sam prva, znači nisam mogla da ih izbelim, želela sam da ih izbelim mnogo pre nego što sam dobila bilo kakve vaše komentare. Želela sam da ih izbelim, međutim nisam mogla da izbelim kada mi nisu poređeni lepo. Onda sam stavila protezu i mislim da je super što sam je stavila, ali nisam izvadila umjake. Koji mi još uvijek nisu izašli, ali tu su, tako da malo mi se opet gužva nazad vilice i to me nervira. Donju protezu i dalje nosim, već 6 mjeseci, ako ne više, nisam išla na kontrolu zbog posle kasne trudnoće i porođe i male bebe sad, ne mogu da pronađem vremena, ne setim se zapravo, tako da, ali ne kajem se uopšte, ne znam, je li to bilo pitanje ili kako... Da li osjećaš neku promjenu nakon našeg? Pa ne osjećam nekog promjenu jer ja nisam imala preveliki problem, da kažem. Oni su mi bili tu, ali malo ovako, jedan malo napred, malo nazad, ali nisam imala neki sad veliki problem. Pa meni je to isto, jedino mi je bilo čudno kad sam skinula kao, opipam svoje zube, ono. To mi je bilo kao jako... Kako si nosila? Nisi dugo nosila? Godinu i po dana sam nosila gornju, a donju evo i dalje nosim, tako da. Da, i hoću da napomenem to za izbeljivanje, to su... Površni komentari, nemojte tako ostavljati. Da, nemojte to. Mislim, možda prosto neko ne želi opet i to i na neki način utiče na kvalitet vaših zuba. Znači, prosto, ako neko nešto želi, to će raditi bez vaših komentara.
tako da. No, bilo simpatično pitanje, da li osjećate prazničnu energiju, Sofija, pošto ima decu? Ja jako volim ovaj praznike, volim da kitim jelku, nikad nisam radila za Novu godinu, nikad nisam šminkala, uvek smo ili putovali negde ili smo ono, posle kad smo dobili decu, naravno, kod kuće. I nekako radujem se naravno tome, pogotovo što me starija čerkica stalno pita kao, a mama, kad će Nova godina? A posle ili pre mog rođendana? I sam, a hoću da bude pre. Tako da, eto. Lepo, pa mislim, ja nemam šta da dodam. I ti se, mislim, već ono, razmišljaš o dekoraciji. Dekoraciji, kako ću da snimam i to. I otkad sam počela da snimam, više tražim inspiraciju i više uređujem i to da bi prosto možda nekog inspirisala. Jeste, lepo je, možeš da se posvetiš tome, a opet imaš da kažeš, e, ovo mi je za posao, pa nekako opravdaš i to tvoje uloženo vreme, razumeš, i kao novac i sve. Kao ti šniku kako bojaš. Da, kažem, ali to je meni za posao, jeste to i za mene, za moju dušu, pre svega, da se ne lažemo, ali i za posao je, tako da ja to sve opravdam sebi, prosto bude mi lakše. Aha, da li vam je okej što devojčice počinju ranim godinama da se šminkaju? Ja recimo nemam problem sa šminkanjem kao šminkanjem, znači ja sam se šminkala, mislim sam negde krenula 6. i 7. razred osnovne škole, stavim malo kreona ili malo maskare ili neki sjaj za usne, to je bilo, sjaj za usne, to smo stavljali i to je bilo kao super. Ali mislim da, okej, naravno vreme se menja. Drugo je bilo vreme kad si ti išla, kad sam ja išla i kad sada devojčice što idu u školu. Mislim da ne treba pretjerivati, ako se već šminkate u osnovnoj školi, stavite malo korektor eventualno na podočnjake, malo maskare i eventualno sjaj za usne, sasvim je dovoljno. A što se tiče devojaka u srednjoj školi, tu sam već ono, okej, šminkajte se, ali opet nemojte trošiti vreme da se šminkate full za svaki dan, nema potrebe. Nije pristojno za školu šminkati se previše, kao ni za posao. S druge strane, nije toliko, da kažem, dobro šminkati se svaki dan, ono, natrpavati gomile i gomile proizvoda, treba koža da diše pre svega. A treća stvar, u problematičnim ste godinama, u smislu tinejdžerske te godine, tu koža prolazi kroz razna stanja, razne probleme, bubuljice i tako to, i samim tim možete samo sebi da pogoršate situaciju na licu. A i drugo, ja ne znam, ja nisam mogla da se bunim toliko rano da bi se našminkala kao za školu. Stavim malo korektora, maskaru, ćao. Da. Tako da, nemojte se uterećivati. Ja ne volim da kritikujem po tom pitanju mlađe, zato što, što je Sofija rekla, drugo je vreme, a i nas isto tako kritikuju, ne znam, ono, stariji, dosta od nas, a vi samo sedite za kompjuterom, ali drugo je vreme. E, da. Ja ne želim da se oni osjećaju da ja njih kritikujem, kao što se ja osjećam kada mene tako starije osobe kritikuju. A opet i mi te starije osobe možemo kritikujemo za sve i svašta, i njima je bilo drugo vreme i drugačije zaposlenje. I sad bi se oni tako kritikovali međusobno, nema point. Tako da, ja mogu samo same da dam da se ne šminkaju puno i da ne koriste neke loše pudere svaki dan, zato što sigurno nema neće potrebe. dobro ovaj, koža to podneti. A i stvarno ne... Nema potrebe. Znači, pre svega morate da naučite da volite sebe. Bez šminke, da biste voljeli sebe i sa šminkom i da bi vas neko drugi volao, cijenio, poštovao i tako dalje. Znači, naučite sebe da volite onako kako jeste. Da li ste imale čudne faze kad ste bile mlađe? Tu smo se našle na toj kafi baš, pa smo razmenile i prošle smo kroz iste te neke dark faze. E, nisam ja imala. Umešala si? Nisam, kako da sam? Ne? Ja sam to, imamo zajedničku prijateljicu koja te zna. Jeste, da. Zato sam ja to u glavi. Nisam imala te, okay, ja sam uvijek. Da. Znači ti si bila, dobro. Ja sam imala dark fazu i žao mi je što mi je neko hakovao prvi Facebook profil da sam imala sve moguće slike i nemam dokaz. Imala sam gotik fazu. Inače, ja moram da kažem, ne znam zašto sam kucala u Google tvoje ime, da li sam tražila salon ili šta, to je bilo pre, pa nemam pojma, pola godine. Ljudi, idite da vidite slike Sofije sa modnih pista. Ja kad sam videla, pomislila, zašto ja nisam ranije videla, pa ova devojka uopšte ne hvali sebe koliko treba. Ja uopšte ne volim o tim stvarima ja da pričam, znači to mi je prosto... Par navrata sam i pomenula da sam se ranije bavila modelingom, ja sam iste dark gotičarske faze, ja sam takva otišla na casting inače. Otišla na casting i krenula se bavim modelingom, a pritom sam igrala i folklor sve to vrijeme, znači ja sam ono...
na 200 mogućih različitih stvari. Tako kombinacija. Stvari. Da, i sve mi to prija. Znači, ja mogu da odem i u kafanu ako treba, ja ću da pevam ono što znam, ako ono što ne znam, ja ću da uzim da čitam tekst i da pevam. Bukvalno, nemam uopšte problem. Volim sve da slušam, svakom društvu se prilagodim zato što sam takva. Na taj način, u tom smislu sam svestrana i volim sve. Je, isto tako, da. Nemam ono probleme, ali najviše uživam to je, da kažem, vrsti muzike, pogotovo gothic metal i ovaj... I moj suprug isto, i ja ga obožavam zbog toga. Zato sam da ja to i pomešala. Da, i obožavam ga zbog toga, da njemu se to ne vidi, ali voli tu vrstu muzike, ako ja... Znaš, ja volim od svega pomalo, ali ovaj, nekako... Mnogo mi je meni to ovaj, baš prija i to mi nekako asocira me na taj period i onda mi baš bude nako lepo. Ej, kad smo već spomenuli muževe, da li vas muževi slušaju? Ovo mi je toliko bilo smešno pitanje. Pa, slušaju onoliko koliko treba da slušaju. Mislim, bar u mom slučaju. To, mislim, nema šta da dodam. Pa, mislim, nema tu šta sad, ono, slušamo se, jedni drugi slušamo, kompromis je ovaj stub svakog braka, znači samo kompromisi. Da. I to je to, znači mora razgovor, kompromis, ljubav. Razgovor bez drame. Da, da. Da se razrešava sve razgovorom. Jeste, jer kad se posvađate, svi se svađamo. Da se ne lažemo, svaki par se svađa s vremena na vreme, to je prosto normalno, jer kad živite sa nekim, a da niste to vi, prosto normalno je da se različite ličnosti u nekim trenucima ne slažu i da se raspravljaju, svađaju, sve dok je to u granicama, u verbalnim... Mi muškarci, žene smo dva različita sveta. I normalno da se nećemo uvek slagati. Tako da bitan je razgovor, bitan je kompromis i sve ostalo je posle super. Tako da slušamo se međusobno tamo koliko treba. Da. I nikad nismo imali nikakve bure, znam i za Sofiju. Nikad neki ispadi nešto, ne. Znači, ljubav, poštovanje i to je to. Apsolutno. Da, tako da, baš onako lepo poslednje pitanje. Poslednje pitanje, da. Onako, mašnica, onako, za kraj. Ja bi se s ovim mogla da se cereka sada, ali smeni se kao neki kamionđija, tako da se suzdržavam. Katastrofa. Ja kad sam bila truda, kako sam se smela, ne znam da se sećaš, ali potpuno sam imala drugačiji smeh. Valjda to višak kilograma drugačije utiče nekako na smeh. Znači, prosto... Disanja, verovatno. Moguće, ne znam šta je, ali... Pazi, ja i sad, kad se tako smijem, umem da groknem, znači... I meni se dešava. I meni se dešava s vremena na vreme, tako da... Da, to je bilo to sve od pitanja, to jest to što smo izdvojile, bilo je dosta pitanja, neka su se ponavljala, tako da smo mi nešto to sortirale. Pa da. I nadamo se da ste uživale u videu, da ste, ono, zajedno s nama, pročeskale smo nas dve i tako možete... Da ste popile lepo neku kaficu možda. Da ste saznale nešto što opet ne možete iz ovih standardnih naših videa. Jeste. Tako da, kod Sofije na kanalu ostavit ću vam sve, dođite... Čeka vas ovo savršenstvo. Da, i ostali tutoriali, ide i nova godina, od Sofije ćete dosta naučiti. Valjda će vam nešto koristiti, ne znam koliko ću biti aktivna u decembru zbog posla i zbog dece i priprema oko nove godine i Sarinog rođendana i ne znam ni ja čega svega. Tako da, ali svakako nadam se ćete pronaći bar neki make-up tutorial za posljednjih 6 godina koliko snimam. Tako da, no 5, sad će 6. godina. Tako da, eto, nadam se da ćete pronaći nešto. Meni je make-up divan, kosa mi nije, ali dobro, vlanje čilo sve. Ne, super, pogotovo te prime se lila što si dalje vidio, to mi je strava. To bi mogla malo ovaj da jače, intenzivnije, da ofarbaš, jer mislim će ti super stati. Hvala, puno sa. Na čemu, hvala tebi što si mi ugostila na kanalu svom, tako da nadam se da ste uživali. Tako je, vidimo se. Ćao. Ćao.